Danas smo Impe i ja odlučili da igramo Ganju u Minecraftu, ali ovaj put sam ja nevidljiv i samim tim Impe tu je teže da me pronađe. E sad, Impe, da reci ljudima kako ćeš ti zapravo mene moći da pronađeš, razumiješ? Ja imam poseban kompas koji mi pokazuje gdje se ti nalaziš, ali ima problem, ne vidim te, to je problem. Pa to je problem, al, ljudi moji. Halo, tu sam, evo me, halo, iza vamo, ovdje, ispred, udar me. Evo me, pa udara, šta je ovo, Impe, halo? Aha, udario sam. Dobro, pošteno, nema šta, što ja tebe ne mogu udariti, da mi reci? Zato što sam ukrijetio. Aha, pa dobro, ja mislim da je to i više nego ovaj, nemoj da si bio ukrijetio dok smo igrali, razumiješ? Nisam, ajmo jedan, evo sad sam, ovaj survival. Dobro, ljud, vi lajkujte ovaj video, znači ja imam, brate, jedno 5000 lajkova ako želite još ove Ganje da igramo, ali postoji još nešto što vam nismo rekli, a rećemo vam, znači 15 minuta ti mene ganjaš, kontašim. Tako je. E sad, u roku od tih 15 minuta, ljudi, ja i ako preživim, a ne sakupim stek drveta, znači ja sam izgubio, tako da moram da sakupim stek drveta i onda na sve to, znači buraz, moram da preživim. Malo je teže više meni nego tebi, ali nema veze, sve je tu red. Kako će biti tebi teže nego meni, konju, jedan rata, ne vidim nikako, kako da te ubijem, a ne vidim. Pa imaš kompas, majmune, jedan majmunski. Pa imam, ali evo kompas, gdje si, tu si negdje. Et, vidiš da smo vidio, mislim nisam vidio nek sam ne našao, aha, ti odmah Siri aktivira. Please start a timer for 15 minutes. Ajde reci, ajde, odlično. Znači ti si Impe, to je to, znači da, ljudi, 30 sekundi kao što vidite sami, odmah je Šonadin krenuo jako, ništa se ne skirajte, znači ovdje, vidiš me, jel, počoba ti mene vidiš odmah, da ti kaže. Kad ću te vidjeti mene kad sam nevidljiva buda. Aha, pa dobro, ali znaš otprilike gdje sam, znaš, to je fazon. Otprilike sam tu negdje i znam kad se krećeš, znam kad stojiš, evo trenutno stojiš. Ja, znaš, jel, a buraz, pa nisam to očekio, za koliko ti krećeš, daj mi reci. Ja ti krećem za ni manje ni više nego 5 sekundi. 5 sekundi, dobro, sam da ja nešto ljudi moji uradi. 2, 1, 0. Ajde, odmah ti kreni, dobro, ljudi, odmah, slušajte, ja njeg mogu da ubijem koliko god hoću puta, on mene smije samo jednom i to je to. Dobro, sram te, isti bilo što me ubi, konju jedan odmah. Pa izvini, buraz, morao sam čisto ono još malo da ti otežam, razumiješ, znači čisto reda radi. Dobro, ne potrebno, ne potrebno, ali Impe, i ti se moraš pripremati, brate, i tebi trebaju stvar neke. Znači, ljudi, odmah uzmam ovakvu kamen, vjerujte mi, i treba mi još ovo jedno čudo, molim te, dođi vamo, super. E sad, ja malo ću da se pomerim odavde. Šta, ja već iskopo više drveta nek ti. Šta si bolan iskop, ti znaš šta si kopao, ebo da nešto ti pojma. E, ali to kad trošiš drvo, znači to troši se, razumiješ? Ja to, kako misliš, aha, jasno, pa ja moram imat stek drveta samo za ovo i to je to, jasno je sve. Ma jasno je sve, nikom ništa nije jasno, ali ne vezi. E sad, ljudi moji, ovo je stvarno olakšavajuća dosta situacija, kao što vidite i sami. I ja moram za svaki slučaj, znači sad ovo da uradim, moram prvo past. E, jel bitno koje drvo? Nije bitno. Ili? Jedno mora biti. Samo jedno, jel? Ono ima od ovog ništa, ljudi moji. Da li će biti brč, da li ovo da li... Jo, braćo moja, braćo, ovo je više nego teže, mislim ono nego što sam ja konto, dobro. Dobro, malo ovdje, razumiješ, zapućem jezikom, ne znam šta govorim, ali sve vrijeme kontam da si ti tu negdje. Znaš šta se bojim ja? Pa ti mene možeš da vidiš, tako? Pa ja tebe mogu da vidim, ali se ja... Aha, dobro, to je bitno, ali i ti mene sad vidiš, konjuždaro. Ma ko, ma ne vidim se. Ti vidiš mene. Ti još kopaš, Impe! Halo! Ja kopam majmune, jedan majmunski, samo polako, ljudi, mislim da sam ovdje siguran. Dobro. E, znaš šta ću probat? Znači, probat ću da zavaram trak tom tvom kompasu. Kontaš? Kako ćeš to probat? Ne znam kako, ali ću probat. Daj me reci, šta si, jel se obezbijedio što se tiče? I jao, ljudi moji. I jao, braćo moja, ovo je bomba ispalo. Dobro. Znači, pazite, iskreno sve vrijeme me ganja, kao što vidite i sami. To mi dosta otežava, ali ne vezi. Odlično. E, sad idemo opet ovamo. Dobar. Joj, Impe, prepuo sam se, buraz, nije mi, halo, nije mi svejedno, iako možda djeluje da jest, ali nije. Joj, ali znaš koliko je teže, ali brate, ne veze, ti ćeš morat ne kopat. Pa znam, šut, Impe, znači ništa, joj, šta sam sad htio, ljudi moji, a ovo sam htio. Znam ja, šta si ti htio. Dobro, samo da ovo ja uradim, odlično, ljudi moji, znači to je to, ovdje su ove stvari, sad ja ne znam tačno gdje si ti,
Tog se ja bojim. Znači, samo se bojim. Jo, nemo Ipe, molim te, ko Boga, Ipe. Jo, ljudi moji, izvinite, znači, oj, srce mi je preskočilo. Eto, eto, vidiš, buras. Ne. Oj, majmune, jedan, šta si mi srca skinu. Pa ti nisi normalan. Pa ti nisi normalan, Imp. Halo. Oj, uguš se ja. Mhm, dobro. Dobro, ništa ljudi, idemo ovamo. Znači šta je tu je, Impe, kako a? Ide kod tebe, buraz? Evo ide, dobro je. Ide jel, džes ti sad, aha. Aj ti si u vodi konjino jedno. U vodi sam ja da budem si, joj ljudi moji, kako sad da ja priđem ovamo, to je problem, znači braćo, to je veliki problem. Ju, jes to zanimljivo mogu te, jesu još zanimljivo, bro. Imaš još 11 minuta. Šta je 11 minuta, nemam, brate, 11 drve, 11 komada drveta ima. Pa ti nisi normalna, halo Impe, nemoj to rad, brate, halo, nemoj, molim te, Impe. Nemoj, jel ti možda vidiš gdje sam ja, na kojoj sam visini? Ne. E, to je bitno, ajmo dole, ljudi moji, ajmo dole, dobro, odlično, jo, idemo neki, šta je, ugušt se, Impe. Halo! Braćo, ako, mislim, nemojte štučiti ovako ovaj pričam, jer moram malo i fejkat, razumijete? Znači, moram malo i fejkat, samo sekund. Znači, ajmo tamo, idemo što dalje odavde. Uh-huh. Evo ti ovo, evo ti ovo. U, ali si me zeznao sad. O, Impe, meni bi odgovaralo da ja tebe ubijem sad. A? Da ja mogu nešto konačno možda i uraditi. Ali... Uh-huh. Dobro. O, udario sam te. Oj. Bježi, bože. Ja, gdje ode, konjim. Tu sam, siguran sam. A šta ti tu šunjač, jel? Impe bola, halo, pa kako ti, stani, jel ti imaš, na koliko metara sam ti blizu? Ne, brate, nego, ovdje udaram, vidim da mi kompas pokazuje tu negdje. Tu negdje pokazuje. Aha. Nemoj meni te taktike, buraz. Dobro, ne. Molim ti, imam kombo. Ne, oj! To bože, o ljudi, konačno ću moći neko drvo da uzmem. Inače, dobra je stvar, super, ovo ja sam za sad zadovoljan. Jo, i više nego zadovoljan. To je najveći problem. Pa vidim ja tebe, ali buraz, znaš koliko je teško, brat. Jer ja, ljudi, mogu ja sad uzeti armor neki ovu ono, ali tu je veliki problem, razumijete, taj što će onda on mene da vidi. Znači, ne smijem se sve za što ti stvari tiče. Dobro. Samo polako, Impe. Ne mrdamo, ljudi, ne mrdamo. A, ovo malo me kompas zbunjuje. Što te zbunjuje, brat? Zbunjuje me. Da li je kompas ili sam ja? Da. Neko jest. Dobro, ovo je odlično ispalo. Da, oho, tu si, dobro. Samo sam jedno drvo uzao, Impe, molim te, popusti. Popusti malo, ej. Teško, halo, popusti, reko malo, ako može ikako. Dobro. Mhm. E sad ljudi moji, idemo taktika. Justi, aha. Jo, brate moj, je. Impe, koliko vremena imam, brat? 18 ima komada drveta te. 8,5 minuta. O, buraz, pa ja ne znam šta radim, da budem najiskreniji. Ne znam šta radi. Šuti, idemo ovamo, molim te sad, znači sam polako. Joj, brate moj, koliko je ovo teško, ljudi moji. Justi sad, Impe. Halo, tu sam ja, gdje si ti, šta ima, jesi doba? Evo idem, ne znam ja kud kak. Gdje ideš? Sve se ja bojim da ti ideš. Halo, dobro, idemo ovamo. Dobro. Joj, ali znaš koliko je čudno kada tebe ne vidim. To je bitno. Mislim da sam ali ovo... Ali onda svaki put sam ti blizu nekako, jel? Nije, jel de, već jes, tako je. I nikako drugačije. Uf, odlično. Odlično, ljudi! Halo, šta se šunjaš tu, jel? Misliš da te ne vidim, jel, papak? Jo, ljudi moji, ne smijem ja sa ovo iskopati jer on može uhvat priliku. Halo, šta stojiš tu, Impe? Ne, pomjer se odatak. Dođi. Pomjer se, reko. Aaaa, gotovo, poginuo se. 100%. Nemoj, molim te, Bož. Nemoj, a, Impe, potroši, ja trošim drva ova koja imam. Brale, ja sam gotovo ovdje. Jo, vrate moj. Pa i onako nemam drva i vidi šta urad, šta napravi. Što imaš još 7 minuta? 7 minuta? Nemam 20 komada drveta, vrate. Jel mi vjeruješ ti? Lažeš. Ma, života mi luk. Mislim, imam, ali nemam ovog što meni treba, razumiješ? Jo, ljudi moji ljudi. Čije ovaj budala? Halo? Gdje si, Imp? Nemoj, molim te, sad da me tu dočekaš. Siđi s tog drveta. Evo, si išao, vrate. I jao, ne ovo, ne ostavljaj ovdje ništa. Slušaj, Impe,
Halo, evo ovo, dobro je, odlično. Znači mora imati ljudi uvijek ovaj dvicu ovdje slobodno. Gdje si ti sad im? Halo? Tu sam. Gdje si tu? Molim te. Mislim, bojim se da mi prilaziš, imam neki tako loš osjećaj. Da to nije normalno. Dobro. E, mislim da sam ovdje iole siguran. Znači, Impe, ne vidim te. Molim. Gdje se šunjaš ti, brate? Ja tebe, brate, što najveće. Pa dobro, ti mene što ne vidiš, ali opet ja kad kopam u ovo drvo, ti mene možeš lakano da vidiš. Dobar. Koliko si iskopao? Joj, brate, 33 komada. 33, 34, 35, bježi. Bježi, ne smijem se dugo da zadržavam, ozbiljno. Ali, brate, pazi, opet. Jo, ako ja ovdje uspijem, ljudi moji, nešto da uradim, to će biti bomba. Brate, lakše tebi nego meni. Jel ozbiljno? Jel me vidiš ti kako? Ma ne vidim te, nigdje te ne vidim. Mhm, dobro. Iskreno volio bi ljudi prije vremena da ovaj imam drva, jer onda će mi biti lagano da preživim ostatak vremena koji će da ostane. A ovako kad se mora ovo kopat, to je problem, ako me razumijete. Sad idemo vam u selo. Brate, aj, mili, jedna, imaš još 2 minute. Šta bolam 2 minute, Impe? Nemoguće, braćo, ne mogu, Impe snima video 11 minuta, brat. Šalim se, imaš još 5 minuta. Nemoj priča glupost. Uzmi ovo, ruši kuću, dobro. Dobro. Ježi tamo, idemo tamo, ljudi moji, dobar. Jao, dobro, prošao s kremen, Impe, milimetar je bio, brat. Jo, ljudi moji. Iz tebe i sve je dobro. Koliko imamo vremena? Ne, jesi ti uzao to drvo, vrat to! Impe, to je moje, jesi ti ili sam ja uzao, ko je uzao? Ne znam. Dobro, ništa, meni je najbolje onda ovako, ljudi. Ovom taktikom. Vjerujte me, ovo je za sad najbolje. Probat ću te još jednom upt, ali nisam siguran da ću moć. Dobro. Dobro, ali što, znaš šta si ti napravio grešku, brate? Ma brate, kako je? Slučaj, što ti nismo malo obezbidio što se tiče ovaj armora i ti stvari? Ma šta mi znaš kad me ubiješ svaki put, ne mogu, ja tebe ne vidim. Impe, ti samo da imaš, brate, ovaj shield, ja tebe ne mogu ništa. Realno. Džaba meni shield, brate. Kako stojimo s vremenom, brzom govori, molim te. Još 4 minute. Molim te, rec da nije tako. I jao, ne valja, Impe. Halo. Šta je? Buraz, ne, 4 minute, jel? Aha. 52 komada imam. Halo, neću ti više ni govor koliko imam drveta. Ne smijem mu više, ljudi moji, govor to definitivno, znači 100%. Sad ću ti skočiti odatle. Kako ja znao, da, kako znao, oj, majmune, jedan majmunski. Kako si znao? Oj! Dobro, bježi. Uuuuhuhuhu! Sam ti troši vrijeme. Tu, dobro, 53. Joj, ljudi, još 11 komada, braću! Još 11 komada, Impe! Koliko vremena, brzo govori! Još imam pravo to da znam, 3 minute, odlično. Aha. Odlično. Ljudi moji, 3 minute, znači dobra je stvar, najiskrenije. Joj, koliko je zezno, sad ćemo ovamo, sad ćemo se vratiti, jel teško? Mnogo je teško, ne vidim te, dobro, pa znam ja, stoji tu. Dobro. Ne vidim te nikako, ne vidim. Dobar. Odličan, 3 minute još. Znači, ajmo ljudi moji, vraćamo se tamo na mjesto zločina. Dobar. 3 minute, super. Jo, 2 već minute, garant. Ali dobro, ljudi, vrijedi riskova. Znači, pazite ovako, realno blizu sam da ispunim ovaj cilj. Tako da, ja ću se sad potrudit svim silama da to i uradim. Ako ikako moguće. Gdje si? Halo? Ne vidim. Ne vidiš me, to je bi, pa ja svakako me ne vidiš. Au, gotovo je, ti si pobjedio. Dal sam. Ne, ne! Bože, dobro, ajmo bježi. Bježi, koliko vremena je Impe još? Halo? Šuti. Sad samo ljud vrijeme da istekne, ja sam na konju. Oj, srce lupa 300 na sat, braćo, lajkujte video. Ne, možda i jesam, možda i nisam, Impe. Halo. Ako, jesi gotovo je? Nije gotovo, mora vrijeme, znači mora vrijeme proći. Aha, onda sam zakupio. I to sam sad upravo zakupio. Halo. Evo. Majmune, jedan majmunski, znao sam, ljudi moji. Znao sam jer se nije bunio, razumijete? Nemoj, molim ti, Impe, ovo ste važi, koliko vremena imam još? Halo. Još 2 minute. Da, nemoguće 2 minute, lažiš sad. Sad lažiš ko pašče. Halo. Bra.
brate mi. Lažeš, lažeš sad, brate. Hoće li zvon ta Siri? Ajde, neće, ko, neće, ko Boga je mol. Šta, neće, neće, sad još sad će. Pa, Impe, ako ti prolongirao to nešto, udarči tebe sekundi. Nogom u glavu. Minuta i 30 sekundi. Minuta i 30 sekundi, jesi. Mhm, dobro. Pa dobro, sad možeš samo bježati to i to, nema šta. Pa nije baš to, to. Imam jedan drugi problem. Koji? Evo ovaj. Au, dobro. Dobro, ne valja! Opa! Šalim se. Šone, to je bilo da sakupiš logično ovaj drva, ja sam Impe. Tebe samo eto onako htio da ubijem. Impe, nisam mogao, kretijen bolan zbunio se kad sam kraftu. Kad sam kraftu, mogu, jao, bio daleko iza mene, ali ja sam bio pod tolkim pritiskom, ne šta. Sad ja mislim da sam realno izgubio, brat. Ne, nisi izgubio, rekli smo. Ali vidi, brate, nismo rekli, ja sam na početku rekao. Ne, slušaj, ako vrijeme prođe, nisi sakupio, znači ovaj izgubio si. A u slučaju da sakupiš ti, ako sakupiš za minutu, ti si pobjedio. Pa što me nisi ispravio na samom početku, šta sad me tu ispravlja? Ne, nisam čuo, izvinjavam se. Ljudi moji. Ja sam tebe samo eto onako htio ubiti da vidim, rekao. Paste, iskreno, ali, vidi, u svakom slučaju zanimljivo je bilo i napito. Tako da vidli ste i sam. Ja ništa nisam vidio. Halo, pa nisi vidio, brate, al. Jedva čekam što da pogledam tvoj video, da vidim kako izgledalo za. Pošteno, ja mislim, znači stvarno iz moje perspektive ovaj prejako bilo. Bio si u jednom momentu Impe, meni je falilo možda 5-6 komada, 5 komada, možda i 4 komada da mi je falilo, ti znači mene jurio, ja sam bježao i nekako sam uspio. Uglavnom, braću, to je to što se tiče ovog videa i ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, poj!